Dobar dan. Ja sam Marko Petrović, učenik 6. razreda osnovne škole Vuk Karadžić u Žitkovcu. Dolazim iz Prćilovice, obližnje selo kod Aleksinca. Otkako je krenuo da se širi misteriozni virus, sve je pošlo naopako. Druženje sa vršnjacima je prestalo, stalno smo pod maskama koje nikom ne prijaju. Kod ovog virusa najteže mi je pao na karantin gde nismo smeli da izlazimo napolje. Najbitnije je da poštujemo mere i čuvamo svoje zdravlje. Moja jedina želja je da ovaj virus prestane i da sve bude kao što je nekada bilo.